Da. I onda dobiješ batine prvo što plačeš i što si pao. Onda ne znam šta te više boli. Pa da. Ne znam zašto to. Umesto kad pade djeca, razumeš da je ono... I ti ga namlatiš što je pao. Pa toga isto kao da ne pada više. On pade posle dva dana opet. Pa ne, ne, otkud on zna kad će da padne? Pa. Ja svoje dete nikad neću da bijem. Ja, kad padne kruna, ja plačem. Pa da. Kunem ti se. Ja nikad neću da bijem svoje dete. Ja. Biće mi žao. Možda kad budem ono malo... Dobro, treba malo po guzici da se bije. Šljap, šljap, ali će mi biti posle, sigurno posle 5 minuta žao što sam treba da se bije po guzici, to je... To mora tako da bi, da bi slušalo. Pa mi će biti žao. Ja znam brata ili sestu kad sam ih čuvala od tetke. Znaš, nešto me tako iznervira i ja je šljapnem i počeo plaćem i žao. Znači, posle bi ubila sebe što sam ga udarila po dupetu. Baš mi žao bude posle. I onda se iskupljam tako, crtam je nešto, kupim je nešto. Ja sam se jednom prodarao samo i to je to kraj. Znaš da mene tata nikad u životu, znači nisam dobila batinu od nje, nikad. Jeste on vikao i to, znaš, ali on više kulira jer zna ako mi kaže